Dobro večer, dragi moji prijatelji. Dobro večer, rode moj. Zaista je prijatno biti u ovakvom lepom društvu, divnom društvu. Prvo da pozdravim sve vas, da se zahvalim restoranu Lipovlad, osoblju i gazdi što nas je ugostio na ovom divnom mestu. Ja ću vam ukratko reći šta ćete večeras i kako ćete večeras pratiti program. Da se zahvalim i našem Leonu. Svi vi koji gledate Zlatno doba, to je taj naš junak. Molim vas, pozdravite ga. Ustani. Ustani da te vide. To je taj gorostas koji radi toliko divno delo. Svi žele da ga upoznaju, ne znaju ko je taj dečko koji se skriva iza kamere. Evo, vidite sada, to je naše Zlatno doba. Večeras ćemo uraditi iz dva dela program, jer je veliki broj ljudi, pa ćemo napraviti jednu pauzu nakon 40 minuta, 45 minuta. Prvo će govoriti moja draga prijateljica, akademik, profesor, doktor Mirjana Sovilj. Pozdravite. Ja sam odustao da kažem koje sve funkcije ima i koje institute drži. Ona će to najbolje da predstavi. Inače, već duže vremena sarađujemo i to su jako, jako zanimljivi podaci. Možda još nisu za neku širu publiku, ali i ta duhovna nauka uskoro će doći, pa ćete moći da brzo da saznate do kakvih smo sve proučavanja došli. Sa nama je gospodin Dragan Smiljanić. Smiljanović, vlasnik firme iz Švajcarske. Ovde večera će nam i doktorka Ana Trifunović prezentovati proizvode od Crne zove, koja je naš proizvod domaće firme iz Srbije i jako, jako značajna za zdravlje svih nas. Ono što i naši stari donekle šta su znali i nisu znali, moja mama pravila sok od bele zove, ali crna zova je nešto što je još zdravije, prepuna kvercentina, mnogo jača nego borovnica, pa da ne pričamo o Araoni, Sibirske i ostalo, mnogo jača, ali naš narod nije toliko znao, jer crna zova mora da se bere u određeno vreme, u određene dane, i cvet, i plod, inače je otrovna. Zato su ljudi naši stalno izbegavali, ali stručnjaci odlično znaju šta rade, tako da vam od srca predlažem i taj proizvod. Mira će nam ispričati, prezentovaći, predavaći jednu divnu priču, ajde tako da kažem. Jer to, ako je lepa priča, i srca su vedra, znate. Zato ne volim da kažem da je to predavanje, nego lepa priča, da nam srca budu vedra. Nakon nje će doktor Ana Trifunović da nam priča o proizvodu. Napravit ćemo 5 minuta pauzu, da se malo ohladimo od ove vruće atmosfere i onda ću ja završiti sa jednim predavanjem, onako, da se lepo, lepo, lepo provedete. Obećavam. Akademik, profesor, doktor Mirjana Sovilj. Miro, ćeš ovdje. Dragi prijatelji, dobroveče. Kada sam dobila poziv mog dragog prijatelja Milana, i kada sam čula temu, naravno, prvo mi je srce zaigralo. A onda mi je pamet rekla, a šta sad? I kako kaže pesma, i šta sad? Kako govoriti o nečemu što se samo osjeća? Kako opisati nešto što tek počinje da se budi? Mi imamo srce kao organ, ali verujte mi na reč, nemamo srce kao funkciju. Iako su milenijumi godina prošli i nas je svemir iznedrio kao savršenstvo. I napravit ću malu digresiju. Rekla sam da su me u životu slagali, da ništa ne pada sa neba, da ništa nije savršeno i da nema čuda. Sve tri istine
Do njih se dolazi da je upravo tako tek kad postanemo mudri. Kada se to dešava u civilizaciji dosadašnjoj, to je moralo da prođe puno godina. A ja bih želela da kažem da mi već spremamo organ za mudrost. I taj organ počinje da radi već 10. dana, 11. dana, kada su nas mama i tata začeli. Kosmos pravi jedno veliko uvo. Taj mali embrion je kosmičko uvo. Mi smo tada jedan, taj jedan izvorni koji je dan ili dat. I po prvi put počinje komunikacija na daljinu. A mi i dalje govorimo o tome da li je moguće da se energija prenosi, da mi možemo da imamo telepatiju, da neko može da leči na daljinu i tako dalje. Kada zakuca naše srce, kada to kosmičko uvo čuje u majčinoj utrobi, onda kada se dovoljno dobro naćuli, pa malo poraste, šta prvo da čuje? Otkuca je majčinog srca. I na tom rasponu od 40 do 60 cm počinje da kuca i to novo srce. I to je prvi prenos informacije na daljinu. Oni koji se bave teorijom organicističkom funkcionisanja majke planete Zemlje, kažu da je baš ovde, u Beogradu, srce srca planete. Da su tu sva religiozna srca skupljena od majke Ane Marije i očeva. I da epicentar tog srca su srca svih ljudi na ovoj planeti. Kažu energija. I onda se pitamo, a u ljudskom telu gde je ta energija najveća? Najveća energija, elektromagnetno polje, je u polju našeg srca. Čak kažu 60 i 70 puta veća nego energija, odnosno elektromagnetno polje mozga. A šta smo mi civilizacijski razvijali do sada? Intelekt i pamet. I kada sam upoznavala se sa znanjem gnostičara, u jednom trenutku su mi rekli, tada sam bila veoma mlada i neiskusna mlada i u naučnom smislu, kaže, mi smo humanoidne životinje. Sam bila povređena, pa uvređena. Pa sam smatrala da je to nešto toliko nenormalno. A onda kako je dolazilo novo znanje, mi smo sve vreme, sve ove vekove, sve eone, hiljade, milione godina sticali iskustvo. Gajili pamet, intelekt. A srce se sve više i više zatvaralo. Da je onda ono negde imalo otvor. Da smo mi nekada bili drugačije sazdani. Da smo ljubili časti kroz tu crvenu i plavu krv, vensku i arterijsku, da je to nekada bila ta ljubi časta. Jako, jako evolutivno, daleko od nas.
upravo govore i te anomalije koje se javljaju kod malih beba, novorođenčati, da se meša jedna i druga krv. I nećemo ulaziti stručno, hoćemo danas da govorimo, da pričamo, da pripovedamo o nama. Da što bolje razumemo šta je to naše srce. Naša srca su nekada bila žrtvovana i kroz bajke to znamo. I znamo kroz mnoga svedočanstva. Pa detetovo srce, pa ne znam čija sve srce, pa na kraju životinska prinosila se da pada kiša, da usevi budu bolji. Da materializujemo što više ovaj svet. Pa kaže, bilo je humanije. Ne, bilo je mnogo drastičnije. Mi postajemo humaniji i humaniji. Međutim, dok mi misaono, emocionalno, počinjemo da se nadograđujemo, da bismo prešli u novu epohu, u novi vek, kada moramo da izgrađujemo duhovnost, mi mnogo toga starog moramo da stavimo u zaborav. Čak i produkciju nekih vrlo niskih vibracija, emocija, naše srce mora da otpusti. Sve ono što je bolno, što je tužno, što je vibracija niskih frekvencija, odreći se toga jer to nije na korist ni pojedincu, ni kolektivnoj svesti. Kako ćemo to uraditi? Znamo i slušamo o stotinama tehnika i tehnologija. Međutim, nema tehnologije koja nas uči kako da čovek, pojedinac, stekne svoj samoodrživi razvoj. Ja sam na svoj način od gonetala i dogadala, što bi rekli, šta je to 4S? Sam sebe sobom stvaraš. Otkriti svemir i zakone svemira znači otkriti sebe. Čini mi se da smo najbolji prijatelji sami sebi i da smo najveći neprijatelji sami sebi. Kad to onako pred ogledalo stanemo i pogledamo, mnogo će nam biti jednostavnije i lakše da krenemo u tu borbu, jer znamo sa kim se, da kažemo, suprotstavljamo i uz pomoć te vertikale naše potražiti nova znanja kako bismo spoznali sebe. Za to nam treba čisto srce i otvoren um. I možemo reći i obrnuto, otvoreno srce i čist um. Emocije su te koje nas i podižu u vibraciji, ali istovremeno ograničavaju i mogu da nas spuste i ponize. Iz misli se rađa emocija, ali i ta emocija kreira mišljenje. Da nam je ona i prijatelj i neprijatelj. Ja bih rekla da se nalazimo u jednom periodu kada je kraj vremena i početak jednog novog doba gde ne da nećemo trebati da ispoljavamo emocije, nego moramo do te mere da ih kultivišemo. Da naše srce ima frekvencu i otkucaje planete Zemlje. Da budemo u ritmu sa Zemljom, jer ona je srce kosmosa, da bismo bili u satreperavanju i harmoniji sa celim kosmosom.
To ćemo postići kada sve eliminišemo što znamo da jeste emocija. I razvijemo u svom srcu polje bezuslovne ljubavi. Puno puta su me pitali šta je to bezuslovna ljubav. Ja, ono što je moje srce odgovorilo, je da volim, da volim. I da volim što volim, da volim. Sve. I travčicu, i mravića, i glisticu, i prvog čoveka koga sretnem. I onda, znate kada će vam biti indikator da postižete, da ste na tom putu sve brži i brži? Kada više ne možete da pogledate u čoveka da se ne nasmejete. Kada ne možete da prođete pored čoveka i da ne kažete dobar dan. Prođemo pa smo namršteni i prođemo pa se ni ne pozdravimo, jer za Boga to nije cool. To je primitivno. Znači, videti čoveka i nasmejati se i pozdraviti ga. Nije teško. Samo treba stremiti tome. A šta to znači? To znači da mi u stvari svaki pojedinačno podižemo vibraciju zemlje, podižemo svoju vibraciju, uspevamo da kolektivno opterećenje svim negativnostima automatski brišemo iz naše kolektivne svesti. Da li možete da osvestite ovo što sam sada rekla? Znači, svako od nas je gumica. I to tako efikasna i brza. Da onog momenta kada ne dozvolite da vam ništa poremeti tu vašu ljubav prema svemu što jeste, baš takvo kako jeste. Jer verujte mi, a i sami to sigurno negde duboko u sebi znate. U životu smo želeli jedno, dobili smo nešto drugo, a onda smo shvatili da to što smo dobili je bilo najbolje za nas i naš razvoj. E sad tu je vera. I vrlo često sa mojim velikim prijateljem i kolegom i članom tima istraživačkog profesorom Dejanom Raković, sam bila u prilici da diskutujemo o tome samo molitva i oprost razrešava sve naše te povezanosti i možemo da rasteretimo kolektivnu svest. Negde u dubini svoje duše sam znala da to nije dovoljno. A znate zašto? Zato što sam shvatila da Bog nije tamo negde. Da to nije osiguravajuće društvo. Da to moliti, moliti, moliti stalno negde dođete do nivoa jednog ljubopitljivog deteta, nezasitog deteta koje stalno od roditelja traži daj, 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 daj mi ovo, daj mi ovo. A da u jednom trenutku više nije ni svestan šta je dobio, niti se za to zahvalio, niti mu je to u nekom trenutku kad je to stiglo, onda baš kad treba, njemu bilo više važno i mnogo toga drugog. I krenula sam da istražujem i da sa timom naših kolega iz Rusije i Ukrajine napravimo neka istraživanja o uticaju molitve na elektromagnetno polje našeg mozga, odnosno da napravimo EEG u molitvi. I zaista smo dobili rezultate da je stanje molitve četvrto stanje svesti. Da u tom stanju mi imamo istovremeno prijem, odašiljanje u stvari nečega i istovremeno primamo. Otvaramo neki drugi kanal svesti koja kroz tu molitvu nešto dobija.
To je bilo ohrabrujuće, to je bilo objavljeno u vodećem časopisu svetskom. To se poklapalo negde sa molitvama i drugih religije u drugim narodima. Međutim, ja sam htela sada da pogledamo malo drugačije, da vidimo šta je to energija, da izmerim koliko praktično ta molitva može da podigne energetski čoveka, da li je uopšte diže. I u saradnji sa visokim tehnologijama, po jednom metodu bračnog para bugarskog, formirana je metoda merenja, da kažemo, otpora kože na jednoj ruci u 40 tačaka koje prezentuju energetsko polje čitavog ljudskog tela. Napravljeno, postoji algoritam, kompjuterski se to obrađuje, kakav je energetsko stanje po horizontali, napred, po vertikali, napred, nazad, leva, desna strana. I uveli smo 30 ispitanika u merenja da za vreme molitve u sebi, znači neistrenirana osoba, samo vernik koja u sebi moli molitvu Oče naš. Posle određenog perioda, ta ista osoba je trebala da u sebi izrecituje jednu dečiju recitaciju. Merili smo u jednoj i u drugoj situaciji i uporedili podatke. Za 30 do 40% je bila veći energetski potencijal se pojavio posle molitve u odnosu na takođe povećani potencijal i u recitaciji, ali značajno manji. Međutim, energetski potencijal koji je postignut u molitvi se mnogo duže održavao, a energetski potencijal u pesmici je vrlo brzo posle završetka pesmice pao. Kako uvek se dešava u eksperimentu slučajnost, odjednom smo videli da od 30 ispitanika šestoro nešto nije bilo u redu. Kod njih nije došlo do skoka, ni u jednoj, ni u prvoj, ni u drugoj eksperimentalnoj situaciji. Počeli smo da se pitamo šta se to dešava. Pregledali smo snimke, merenja, sve jedan put, drugi put, treći put. I onda smo shvatili da je u susednoj sobi dete plakalo i sad da izvedemo zaključak. Molitva je tekla. Energetski potencijal je bio presretnut, da ne kažem sasečen, uletanjem negativne druge energije, niskih frekvencija. Da li naše srce danas može da proizvede takvu molitvu koju neće moći da omete ovolika kakofonija informacionog haosa, negativnih reči, negativnosti, do nihilističkih stavova, do ovolikog sejanja straha, proizvodnje upravo takvih uslova za koje do juče nismo mogli ni da sanjamo da mogu da se dese na ovoj planeti. Da se menjaju situacije u različitim našim životnim, da kažemo, delovima našeg života i delova na ovoj planeti u roku od 24 sata. Ja ovde ne govorim da slučajno ne pomislite da molitva nije efikasna. Ali moramo biti svesni
da mnogo toga još moramo uraditi da otvorimo to srce bezuslovne ljubavi. Jer podizanjem te frekvence ne samo da ćemo promeniti kolektivnu svest, da ćemo ne samo oprostiti, pa to je preduslov da krenete da osjećate tu bezuslovnu ljubav prema svemu. Bez kritike, bez podozrenja. Nego menjamo dimenziju u kojoj živimo. Mi iz 3D moramo da probijemo matriks i da idemo dalje. Vremena više nema. Ako mogu da kažem, ljubav će nas spasiti, verujte mi, ja prva, kada sam počela da razmišljam o tome, šta je u stvari ljubav? Svi smo se zadovoljili, pesnici će to da objasne, slikari da naslikaju, pa ćemo nekako da prođemo kroz tu umetnost ćemo se provući. Kaže Isus Petru, ne voliš li me, Petre? Ljubiš li me, Petre? To je ljubav srca, duše. Ljubiti znači otvoriti svoje srce, podići frekvencu i zavibrirati na potpuno drugoj ravni, otvoriti potpuno novu dimenziju. Mi je otvaramo. Nema spasitelja koji će izvana doći. Ni jedno pile se nije rodilo što je neko razbio ljusku jajeta s polja, nego je morao da osnaži svoja krila i da probije i da izađe. Tako i mi. Čekamo nekog. A onda kažu, pa čekajte, pa a Bog? Pa gde je Bog? Pa ko je Bog? Pa gde je On? A ja onda i mladom i starom od 105 godina kažem, stani pred ogledalo i vidjet ćeš ga. Zarobili su nam i zatvorili srce, da ne možemo da osetimo moć, silu, koja, sila koja daje snagu. Nećemo govoriti šta se tehnološki dešava na ovoj planeti, da što veću gravitaciju naprave kako bi nas što više držali vezani za zemlju, a mi treba u stvari da pokrenemo antigravitaciju i gravitaciju, da zajedno sa tom našom zemljom, da tako figurativno kažem, poletimo u novu dimenziju jedne drugačije stvarnosti, gde nećemo biti robovi matriksa, generatori energije koju oni iscrpljuju i naše srce pretvaraju u kamen. Ja se nadam, zaista se duboko nadam, da će biti dovoljno ljudi koji će ovo shvatiti kao poslednji poziv. Kako otvoriti srca? Imate mnogo tih danas tehnologija. Nije svaka efikasna. Evo za poslednju, ne znam da li ste čuli, nulta tačka je spuštena na zemlju. Treba pogledati sve. Treba videti šta vaše srce govori, gde vaše srce ide, šta vašem srcu godi da se ono otvori. To je najvažnije. Ispuni bezuslovnom ljubavlju i to je naše pogonsko gorivo da zajedno pređemo i u novu dimenziju i u potpuno druge uslove života. Ništa neće nestati, ali ćemo mi živeti jednim drugačijim kvalitetom života i na drugačiji način. Ne više čitajući i referencirajući, nego vertikalom direktno primajući. Ide novo doba,
u kome se živi po zakonu svemira, a ne ovih zakona koje smo mi poznavali do sada. Pa u to ime i vam želim da što pre otvorite srca, da osmeh ne skidate sa usta, jer će u stvari mera vašeg otvorenog srca biti vaš osmeh na licu. I kad vidite nasmejanog čoveka koji ide pored vas, nemojte da mislite da je lud, nego merite njegovo srce koliko može da voli. Hvala vam lepo. Mi smo primarno švajcarska kompanija, tamo nam je sedište u Bazelu u Švajcarskoj, ali osnivači i direktori su naši ljudi iz Kragujevca i vrlo smo otvoreni za domaće i prirodne proizvode i to nam je negde, pored istraživačkog dela kojim se bavimo, jedan od prioriteta. Želim da se zahvalim pre svega Milanu. Mi se znamo mnogo duže nego što sam ja u ovoj kompaniji. Da, obzirom da se bavim homeopatijom i kvantnom medicinom, pa su nas spojile neke priče druge. Ali idealna prilika da povežemo te dve stvari. I poslednji put smo se videli na predavanju u Kragujevcu i prosto negde se ovo iznedrilo kao neka saradnja, obzirom da imamo isti pogled na svet, da tako kažem, i želju da plasiramo neke prirodne proizvode. Za početak, pre nego što kažem konkretno o proizvodu Ava Zove na bazi organske crne zove, moram da citiram jednog mog profesora sa kvantne medicine koji je na jednom od prvih predavanja pričao nam nešto o evoluciji i rekao je: učili su nas da idu biljke, pa su nastale životinje, pa je onda čovek. Ali, kaže, ja iskreno mislim da su biljke negde na najvišoj lestvici, da samo stoje, nemo nas posmatraju i pokušavaju svašta da nam kažu, a mi to ne vidimo. Tako da, ovaj proizvod jeste negde iz te priče, obzirom da je crna zove nešto što raste u našim krajevima, ali naravno nedovoljno iskorišćena kao i mnogo drugih stvari. Što se tiče konkretno crne zove, ona sadrži puno biljnih sastojaka koji imaju lekovita dejstva, međutim ono što je dokazano to je da na području Balkana crna zova ima najveću koncentraciju tih bioflavonoida u odnosu na druge krajeve sveta gde cveta. Ima puno proizvoda u svetu na bazi crne zove, ali je crna zova iz ovih krajeva, sa ovog podneblja, najcenjenija u svetu. I, nažalost, kompanije, firme, proizvođači koji je uzgajaju, uglavnom sve izvoze. Ovo je proizvod koji je napravljen ovde od crne zove sa Koponika. Firma koja ga pravi, koju mi zastupamo, je iz Aleksandrovca. I ukratko ću vam samo reći da se radi o sirupu koji sadrži koncentrovanu crnu zovu, znači sok od ploda crne zove, što je takođe jako bitno jer u svetu ima puno proizvoda na bazi ekstrakta koji nije toliko efikasan. I jedan od glavnih sastojaka bioflavonoid je kvercetin, za koji ste svi čuli, koga u crnoj zovi ima mnogo, mnogo više nego, na primjer, u koprivi, za koju svi znamo da je izuzetna za imunitet. Čitav brend Ava Zova je trenutno u razvoju. Ovo je prvi proizvod, sirup Ava Zova, namenjen za starije od 18 godina. On sadrži koncentraciju crne zove u visini koja je maksimalna dnevna dozvoljena, odnosno puni efekat na imunitet ima u toj koncentraciji.
Mnogi dodaju crnu zovu u marketinške svrhe između ostalih sastojaka koje imaju, ali obratite pažnju na koncentraciju. 1500 mikrograma po toj dozi je neka preporučena efektivna dnevna doza koju ima naš proizvod i nema nikakve dodatke, osim što je aroma jasmina ubačena zbog prosto ukusa. Efekat je prvenstveno na imunitet. Koristi se u prevenciji virusnih infekcija i prehlada. Izuzetno dobro se pokazao u prevenciji korone. Ma šta ona zaista bila. Najbolje je na prve simptome virusne infekcije koristiti, naravno ukoliko niste preventivno. Kogod osjeća manjak energije, ima problem sa nekim parametrima, da li je to šećer, da li su to masnoće, preporučuje se crna zova. Regeneracija plućnog parenhima, sluznice, respiratornog trakta je nešto za što ovaj proizvod pomaže. Pored toga, izuzetno dobre efekte za očuvanje krvnih sudova kod dijabeta i jako, jako puno indikacija. Ja ću vas uputiti stvarno na nas kao kompaniju i na sajt Ava Zova za sve dodatne informacije. Mi smo uvek otvoreni i za pitanja i online i telefonom. Za sada neću više da oduzimam vremena. Mi smo doneli ovaj proizvod i da probate, pa kada se sve završi, moći ćete tu da prosto degustirate. Dnevna doza je 5 ml u povećanoj potrebi, znači u infekciji do 10. Inače, crna zova je ispitivana i kod najtežih onkoloških pacijenata, izuzetne rezultate je do sada pokazala, pre svega za karcinome pluća, gastrointestinalnog trakta i sada se intenzivno radi na mnogim istraživanjima. Milan je jedan od naših prvih saradnika. Prosto zato što... Da? Ja sam prvi, ti si drugi. Da. Možete. I prolepšao se. Shvatite kako hoćete. Da. Zovite zovu. Za naš proizvod su jako puno zainteresovane prodavnice zdrave hrane i svi oni koji se bave i alternativnom medicinom, integrativnom medicinom. Tako, obzirom da ovde ima puno vas koji imate i svoje privatne prakse u tom smislu, evo možemo na kraju razmeniti kontakte pa da detaljnije porazgovaramo. To je nešto što ja u svojoj praksi preporučujem, ali možete se i sami uveriti i uzet ćete i propagandni materijal. Moj nije taj, ali dobro. Toliko od mene. Hvala vam puno. Moćete i da probate posle i da kupite. Hoćete da pravimo pauzu, onda grunem ja. Dragi rode, kad hoćete da grunemo, da grunemo. Evo ovako. Dešavalo se u poslednje vreme sve više i više slučajnosti za koje sam odavno već saznao i spoznao da ne postoje. Zakazao sam ovo predavanje gledajući svoj raspored, kako mi odgovara, kuda putujem, gde idem, šta radim za današnji dan, kad Jupiter i Neptun u nekoj konjukciji, u ribama, je li tako, astrolozi, dan za ljubav. Evo, klimaju devojke, gotovo izaći će odavde zaljubljene. Sad, u koga vidjet ćemo? Najbitnije? Najbitnije da se popije. Da, obavezno zova i jedna rakica. Pa ima da ide, samo tako. Meni je stvarno zadovoljstvo. Imao sam tremu, kažu ljudi, odakle tebi bila trema. Pa imao sam tremu, da li ćemo imati dovoljno stolica. Ali, hvala Bogu, skupili smo se. Zašto želimo ovako i traže ljudi da ja uglavnom držim predavanje za mnogo više ljudi, za... Ja se izvinjavam samo, gospodine. Ne dire mi ženu. Sad ću ja da te dohvatim. Zašto želimo ovako? Malo pre je Mira rekla. Kako spustiti svemir? Kako spustiti svemir u materiju, u fizičku realnost? Pa naši stari su odlično to znali. Fraktali
i forme. Fraktali i forme spuštaju svemir na zemlju. Naši stari su zato igrali kola. Ako ste slušali jedno ranije mojih predavanja, zašto se igralo kolo na svadbama? Pođani dođu, igraju kolo, odlaze pođani, završavaju kolo. Igraju i svatovi i završavaju sa kolom. Spuštaju se duhovi predaka i onda se ispraćaju. Naši su znali kako da komuniciraju sa nebom. Naši su znali kako da imamo taj odnos neba i zemlje u nama. Večeras ću vam upravo o tome pričati. Jer duhovnost, ja sam ispitivao duhovnost, molim te samo malo da smanji tamo. Zamoli da smanje malo glasove. Da, tiše da budem. Šta se dešava? Dešava se da sam na tom putu duhovnosti saznao da je ona istina, buđenje duboke unutrašnje stvarnosti. I taj put, to je put svesti u kome se čovjek potpuno predaje i dolazi do saznanja o svom kosmosu. Ko sam, kosmos je u meni. Učili su nas da realnost stvara svest. Takva je realnost, ne mogu drugačije. Ima istinu o tome, ali ima istinu u nečemu drugome. Da svest stvara stvarnost. Kako mi da stvorimo novu stvarnost? Ovo je jedan od načina. I to je jedna od mojih misija, kao što je misija Leona, da ide da snima i da pušta u etar svo ovo znanje koje dolazi iz nas, sećanje, razumevanje. I kao što reče Mira, svi odgovori su u srcu. Jer svaka bolest dolazi iz duha, a svaki lek je u srcu. Moja draga ženica, kad god je pomenem, znate, možda čujete kako koluta očima. A ja je svuda hvalim. Pa nema tu. Ja je uvek hvalim i hvalim, ali ne znam zašto, šta se dešava. Pazite, to je igra realnosti, stvarnosti, svesti i stvarnosti. Nemojte misliti da ja pričam priču da bi vas zabavio. Pazite dobro sada. Kažu meni, Milane, prošao si mnogo što šta u životu da bi došao ovaj. Sad, naravno, imalo je tu teškoća. A život je lep. Život jeste mene doveo do ovoga gde sam sada. Da ga razumem. Da budem radostan. Sreće su trenuci. Vi ste sreća ovog trenutka moja. To je moja radost življenja. Tako razumem sve. Duhovno rastem. Ali znate, ima i moje draga te njene bubice, pa počnem ja da tiltujem okicama. Ali ovako kažem, Bože, šta si mi ovo poslao? Slušajte odgovor. Njen. Nije ti ništa poslao više od onoga što možeš da izdržiš. Vi to njoj aplaudirate, a? Ne, nego tebi što možda izdržiš. Dobro, a? Pa. Moj drugar se odmah tu pored nje, pa daju je. E to vam je kad imate takve drugare. Zašto vam kažem da ova sada nije priča da vas zabavim? Šta sam hteo u ovom trenutku da uradim sa ovom pričom? Od prve svoje knjige Lanca ljubavi napisao sam da čovek govori rečima, duša slikama, a Bog brojevima. Stvorio sam sliku u glavi. I moje tiltovanje i njeno tiltovanje. I vaš smeh. Ali šta sam vam radio? Emocionalno sam probudio vašu dušu da vidite slike. Šta sam još uradio? Mentalno sam vam postakao, jer većina od vas je sada rekla njene reči koje niste čuli. Doći ćeš kući. Je li tako? Možda ste još nešto emocionalno i mentalno shvatili, ali emocionalna i mentalna svest upravo radi na ovim principima. To jeste poenta priče. To jeste poenta ovoga što sam sada rekao.
da vas prisetim ono što zaista vi jeste. Emocionalna i mentalna bića koje imaju svoje moći da stvaraju ovaj svet. Upravo na taj način. Ali ako kažeš, Milane, čovjek govori rečima, duša slikama, Bog brojevima, gde su brojevi? Moj novi saradnik, pošto ne vidim ovde tačno od ovoga, pročitat ću vam pesmu, završnu pesmu, koja je sastavljena iz tri pesme koje je ostavio deda svom unuku kao zavet. I završna pesma koja se zove Polje, Polje svesti, upravo govori sada kroz ovu pesmu. Ja sam ovu knjigu napisao pre 10 godina i tada još nisam znao šta sam napisao. I dan danas ja iz ove knjige vadim znanje. Jer ona je meni data u trenucima kada sam imao najteže svoje životne trenutke. Veliki broj smrtnih slučajeva u porodici, gubitak firme. Na, ne pričamo dalje. Ja, mi i ti, iste smo krvi svi. Po Balkanu gonjeni, alkama ljubavi spojeni. Vera nam je svima lažna, od crnog roda stvorena, sa tri strane ojevičena i zatvorena. Oslobodih dušu, polete ka polju, leteo sam na krilima anđela i saznao Božju volju. Mene su zvezde i nebo stvorili, preci izrodili, a za dušu moju dušmani se na zemlji borili. U sebi nosim Božji zadatak, a nadomnom bdi verni pratila što ga imam za čuvara. Shvatih da je život jedno bojno polje gde pobuđuje onaj što veruje samo on gore. Brato brata na svetlosti čine rasa, a rat i rane u tami drži sorabe. Oštrim vrhom svoga koplja bore se te dve strane za jedinstvo ništavnoga polja, a ono se nama predavati neće, jer shvati da sve menja, uvije oko njega okreći. Na nebu zvezde stoje, a u tebi su, zapamti, tri krstate gore. Ne traži ih oko sebe, izgubit ćeš dragoceno vreme. Ne buduš li pročistio grehe svoje, izbacit će tebe iz jedinstva polje. Ja vam, dedin zavet iz tri pesme reče. Proverite sve, kada ovom dobu dođe zadnje veče. Ja ne postojim i samo sam želja, misao polja, što donosi novoj eri miris proleća. Ja, mi i ti. Trojica smo na nebu, a dvoje na zemlji. Ljubav oseti, predaj se njegovoj želji. Gde su brojevi? Sa akademikom Mirom Sovin, Institutom fonetika i govor, tamo postoji i sarađuje jedna divna dama, Adela, koja 40 godina bavi se proučavanjem slova i brojeva. Ova knjiga je cela knjiga prebačena na matematiku i brojeve. Tako što sam spojio vinčarsko pismo, srpsku azbuku, dešifrovao srpsku azbuku, dao numerološke vrednosti za sva slova i celu knjigu prebacio preko Fibonačijevog niza zlatnog presaka, preko broja pi i preko broja e na matematiku i brojeve. To su tri osnovna broja na kojima funkcioniše materijalni svet. Sve što stvorite kroz Fibonačijevni zlatni presek je napravljeno na božanskom delu. Svako vaše delo na božanskom delu je lepo, jer stvoreno iz ljubavi. Ja, mi i ti. Dualnost i sveto trojstvo. Za dualnost znamo kako funkcioniše na svetu. Dobro, zlo, dan, noć, pozitivno, negativno. Za sveto trojstvo isto znamo kako funkcioniše. Otac, sin i sveti duh. Ili jav, nav i prav. Međutim, ja sam ovde za ovo predavanje rekao, ajde na svoj način da prikažem ljudima dualnost. Šta je dualnost? Života. Nikada život nemoj da prihvataš previše ozbiljno. Ali dualnost kaže ovako, nikada život ne potcenjuj. Prva je vidljivi svet. Ja, mi i ti. Taj srpski jezik
kaže ti Bože, ti kralju. A danas nešto gospoda, vikamo gospodu koji uopšte nisu zaslužili to. Bogu se obraćamo na ti, majici se obraćamo na ti, a nekom tamo srpskoj eliti na vi. Zato ne dozvoljavam da me niko ne zove gospodine. Samo jedan je gospod. Zato što nemaju svoje ja. Vidljivi svet, ovo što vidimo, ma živite život, nemojte da se sekirate, nemojte previše ozbiljno da ga prihvatate. Ali sa druge strane, nevidljivi svet, taj nevidljivi naš svet, šta kaže? Ne podcenjuj život. Vidljiva priroda je majka priroda, naša zemlja. Nevidljiva priroda je kosmos u nama, sam Bog Otac, majka i otac. To su ti u ovoj pesmi. Dualnost. Međutim, Sveto Trojstvo šta kaže? Pa kaže ovako. Živi život, raduj se. Raduj se čoveče životu, budi srećan, budi veseo, nasmej se. Živi ga punim plućima, živi ga punim srcem, kroz emocije, kroz osjećanja. Oseti šta je to i ostalo. Jer vi večeras niste došli da naučite. Kaže, šta će Milan da nas nauči? A šta vas briga? Šta ćete da osetite? Kako osjećanje ću da vam prenesem? Da li će to osjećanje radosti da bude među vama? Živite život. Učite u životu. Druga stvar, uči. Stalno uči. Uči i od mlađih i od starijih. Ja danas najviše učim od mlade dece, verujte to. Jer deca, ta mlada, dolaze sa potpuno novim, evo tu i Mira da vam potvrdi. Tu je Lela Šurlan. Gde si, Leki? Tu je. Ona pravi dečicu. Kako beše ono, u šoljicama za kafu. Od njih učimo, od svih učimo, iz knjiga učimo i učimo od samih nas. Sećanje. I treća stvar, kaže, stvaraj. Stvaraj. Kreiraj. Budi kreator, jer došao si ovde da stvaraš. Tri stvari vidljivog sveta. Međutim, šta kaže nevidljivi svet za ove tri stvari? Šta je za život? E tu, drage moje dame, tu ćete se složiti i tekako sa mnom. Jer ovo je danas vibracija srca. Život znači pogled. Pogled. Zašto pogled? Je spaja unutrašnji i spoljašnji svet. Oči su otvor duše. Nauči da gledaš. Vođenje ljubavi sa ženom od muškarca kreće pogledom. Vibracije srca se stvaraju pogledom. Jer onda vidim kakav je njen i ona vidi kakav je moj unutrašnji svet. Zamoli, molim te, zamoli. Pogled je jako važan. Zato u zadnje vreme govorim ljudima, gledajte ljudi u oči. Jer kako se menjamo, tako se otvara naš kosmos. Sve jasne i jasne vidimo ko je taj. Za učenje, šta je nevidljivi svet? Reč. Da li neko možda vidi moju reč? Ali može da je oseti. Može da je oseti. Ta reč u njemu može da izazove vibracije. Rekao sam u nedeljnim svojim predavanjima i gostovanjima da kada naučimo da govorimo, mi dižemo svesnost sveta na jedan viši nivo. Do jednog trenutka kada ta grupa ljudi ne izrodi ili ne vaskrsne za života određene ljude koji će govoriti vibracijom koja ima rezonancu Svetog Duha. Ti ljudi će promeniti svet. Jer će njihove reči biti toliko moćne da će moći da čine ono što kažu čuda, da pomeraju brda. To je zapisano svuda. I to će da se dogodi. Ali to može da se dogodi samo onog trenutka kada mi spustimo
iz zetra na zemlju. Zato su važni ovi skupovi. Zato putujem po Srbiji, nevažno mi da li me čuje 5 ili 10 ljudi. Zašto? Zato što svojim rečima menjam i vibraciju tih ljudi. Ako znamo da životinje i biljke rade vibraciju, sad mislite da čovjek ne zna. Juče sam okačio jedan post na svoje društvene mreže, Dirakova jednačina. Mnogi su to videli. Najlepša jednačina u fizici. Kvantna mehanika. Povezanost svetova, čestica i sastava. Kaže, kada ljudi, kada sastav, sustav, jedan ili jedna čestica, provede u društvu druge čestice jedno određeno vreme, ma koliko se rastvojili u prostoru, da li to bili kilometri ili svetlosne godine, one u isti čas vibriraju. Shvatate li sad šta rade moje reči? Ako su te reči u vibraciji kosmosa i buđenje, i ako su te reči u sastavu etarskog polja koje se spušta na zemlju. A ono se zaista spušta. Putujem dosta po Srbiji ili me zovu ljudi. Svi isto već pričamo. Svi isto već imamo shvatanje i razumevanje šta će da se desi i kuda će da ide. Ali nije spušteno dole. Jedina razlika je kako manifestujemo i koje reči koristimo. Jer to zavisi od našeg obrazovanja, školskog obrazovanja i načina života. Tako to prebacujemo na druge ljude. Ali priča je ista. Nama su potrebne ovakva druženja, prela, kola, ono što su nekad radili, da vratimo i spustimo iz kosmosa na zemlju tu energiju, energiju prosvjetljenja. Za treći princip, stvaraj, delaj, kreiraj, stavio sam dodir. Ali kakav dodir? Dodir duše. Da li ja svojim pogledom, svojim rečima, mogu da dodirnem vaše duše? Zašto sam ispričao malo pre priču? Vi ste se smeli, videli ste slike. Uveo sam vas u ovu priču dodirom duše, stvarajući vam slike u glavi i terajući vas da se mentalno probudite. Čovjek živi u saobraznosti sa prirodom. I ako znamo da je iz pra biljke nastala biljka i nastale sve biljke danas, tako znamo da je iz pra misli nastala svaka misl. Šta čovjek treba da uradi u ovom trenutku da bi se vratio? Mora da rastavi te misli i mora da rastavi ta sećanja i osjećanja. Da toliko sitne delove, sitno delove, da se vrati u detinjstvo. Ne svoje, nego detinjstvo čovečanstva. Kada se čovjek vrati u detinjstvo čovečanstva, šta će videti? Videće da su ljudi živjeli u skladu sa prirodom, ali da su im oči uvek bila uperena ka nebu. Jer gledajući u zvezde, taj čovjek je znao da su zvezde u njemu. Srpska mitologija koju proučavam i na svojim predavanjima gde se bavim astroteologijom, kosmologijom i kosmogonijom, vraćam neke reči u srpski narod, možda su kovanice, ali šta znači? Astroteologija je astrologija i teologija. Teologija je božanski zakon, boži zakon preko zvezda, tumačenja zvezda. Kosmologija je da čovek koji to zna prenese svojim rečima drugim ljudima da im to bude jasno. I ne samo jasno, nego i opipljivo živo. A kosmogonija je da mi sve to rodimo. Zašto kažem da mi sve to rodimo? Mnogo sam proučavao. Zaista sam odlazio na daleka putovanja. Traganja.
da saznam šta je to u nama. Proučio sam srpsku mitologiju i video sam da su Srbi za te stare bogove u stvari govorili da su organi tela. Svaki bog je predstavljao organ tela. Svaki organ tela ima u svoju zvezdu, planetu, kometu. I te komete koje doleću pa će udariti zemlju i ostalo. Laži se, kosmos je u nama. Mi stvaramo zvezde, planete i kosmos. To vam niko neće reći. Mi stvaramo. Dugo sam se pitao zašto je ranije bilo 48 sazveđa, a sada ima više. Kaže, nisu videli. Sad kad čujete šta su videli, kako nisu videli? Ne, ima mnogo više ljudi. Mi smo stvaraoci neba. Potpuna promena slike čovečanstva. Znate do čega će dovesti? Razumevanje onoga šta je čovek. Šta je muškarac, šta je žena. Istina. Razumevanjem toga prestaće sukobi. Ne može više niko mene da uvuče u neku politiku i neki biznis gde će da mi nudi ovo i ono da ja izgubim svoju dušu. Pa znate, duša je nešto najvrednije na ovom svetu. Da nije tako vredna, ne bi se nečastivi Bog borili oko nje. I te kako je vredna? Dokazat ću vam večeras. Znanjem, ne teorijama, znanjem. Koje je zapisano svuda, samo nećemo da ga vidimo. Nemamo oči. A svuda je oko nas. Svuda je oko nas. Taj kosmos koji mi nosimo u sebi, govori mi da nikad neću da se prodam, jer nemam šta da dobijem na ovom svetu za ono što imam u sebi. Kažu naši, prva čakra Serbona, Sirius 1, Sirius 2, bili glupi Srbi, ne znaju za Sirius 1, Sirius 2 pre 1000 godina, a oni ga otkrili pre 100. Pa Orion, pa Aldebaran, pa Alkion, pa Sunce, Dažbog i na kraju Zemlja. Put čoveka u materijalnom svetu i pad čoveka iz duhovnog sveta u materijalni svet. I gde imate taj zapis? Kaže, imamo u Bibliji najstariji zapis. Nije tačno. Imate ga u vinčanskoj civilizaciji, u vinčanskim slovima, imate ga u lepenskom viru, imate ga u tripoljskoj kulturi, imate ga u mesopotamskoj kulturi. Sve ista priča. Sve ista priča. Kaže moja prijateljica Mira. Život. Rusi kažu život. Čakra Oriona. Čakra, treća čakra u kojoj dolazi život. Život tinja. Dogod čovjek koristi donje čakre, on je životinja. A sa druge strane, Aldebaran u glavi bika. Šta kaže srpska azbuka? Azbuki, ja bog, ja bik, ja bak, ja bal. Baklja. Baklja, bukti. Buktinja. Čovek je buktinja ili životinja. On bira gde će. Igra je u srcu. Igra je u toj tačci srca. I do čega sada dolazimo? Do tih osjećanja. Ja rekoh nedavno na jednom gostovanju, uskoro će nastupiti vreme kada će ljudi morati da odigraju igru sa svojim srcem. Zašto? Pored svih osjećanja, tu će biti jedna velika boljka koja će se zvati savest. Kaže neko, nije to boljka, to je savest. To je boljka. Ozbiljna bolest, jer za nju nema leka. Pa kaže, šta će da bude? Kažem, pa ovi će da se pokaju. I to je gotova stvar. A, ljudi, niste razumeli. Treća stvar. Dodir duše, stvaraj. Pokajanje. Treba će ti, druže, delo, a ne samo da si se pokajao. Znaš, ja sam se pokajao. Ne, ne, ne. Ta sila koja će nastupiti neće dati ljudima
sa lošom savesti da se očiste tek tako. Ili će se vratiti u životinjski biljni svet ili u kamen. Ili će se morati da se pokaje do kraja i dela da uradi. To kosmička sila govori. Zašto kosmička sila? Zašto sam ja ubeđen u to? A ne kažem ubeđen, ružna reč, niti uveren. Nego zašto znam? Zato što svuda oko nas postoje artefakti. Ja ću Leonu dati slike malih olovnih pločica koje sam dobio pre 3 godine. Kažem, slučajnosti ne postoje. Kao i ova knjiga koja je pre 10 godina napisana, ja sad učim iz nje. Pre 3 godine su mi doneli neke olovne pločice koje su pronašli u Viminacijumu. Bio sam u Viminaciju, otišli smo tamo, uradili, onaj nas je vodio i pričao sve o Rimljanima. Iako je nedelju dana pre našeg dolaska pronađeno nešto iz vinčarske civilizacije, on je to preskočio i kaže, zašto tome ne priča? Pa kaže, ne daju nam. U redu. Ako ste bili tamo, znate da jedan deo Kostolca je potpuno izrabljen, izvučena je zemlja, tamo uništene vade uga ili Boga pita šta, uništavaju sve podatke koji su tu bili. Jer pre Viminacijuma koji je nastao u sto i nekoj godini, drugom veku, tu je bila stara civilizacija, mnogo, mnogo, mnogo starija, 5, 6 i 10 hiljada godina. Viminacijum je uništen 1441. Nama pričaju samo za tih par stotina godina. Ništa ostalo. Šta su mi ljudi donili iz Viminacijuma? Tamo znate da imaju kopovi, da određeni ljudi imaju svoje njive, koji oru, sade tamo, kukuruz, pšenicu, šta god. I ima jedan deo koji je arheologija. E, ti ljudi koji stalno kopaju, pronalaze razne stvari. Nažalost, u ovoj našoj zemlji sve to odlazi na crno tržište i mene su to potvrdili arheolozi određeni. Tačno imena znaju ko to radi, šta radi, gde se prodaje i kuda ide. Kad bude došlo vreme, vidjet ćemo šta ćemo s tim. Donili su mi 3 olovne pločice i pitali me da li mogu da dešifrujem to što ima na tim pločicama. Ja sam to slikao, oni su to odneli, otišao sam kući, pogledam ovako, šok. Zašto šok? Na pločicama su sumerski bogovi. Šta se tu ne slaže? Pitao sam arheologa, šta je ovo? Kaže, to su ti rimske pločice iz drugog veka. Kažem, odlično, brate. I kaže, ima je, pazite, ima je širom Srbije i Makedonije. Kažem, odlično, ali ne slažu se 4000 godina. Ne 40-400, nego 4000 godina je razlika priče na njima. Nešto nije u redu. Nešto se ne slaže. Su Rimljani to donosili u Đakovo, Mesopotamije, pa sejali širom Srbije. Malo mi čudno. Šta piše na tim pločicama? Šta znači simboli? E, to je ono što je najvažnije za današnje predavanje. Uče nas o kosmogoniji nastanka čoveka. Kako je čovek nastao? Proučavajući to, došao sam do znanja o Vinči. Jer Vinča ima uvek tronožac, žena na tronošcu, Orion i žena koja rađa kao plodna žena. Druga čakra, Sirius 1, Sirius 2. Sve dame, ove starije, znaju dobro da su dobijale od bake tronožac u miraz. Jer tronožac znači ognjište, odnosno rađanje dece, stvaranje doma. U Bibliji šta kažu? Kažu ovako, bila su 3 maga koje su tragala gde će Vitlijemska zvezda, svetlost Vitlijemske zvezde se spusti na zemlju. I tamo su jure. Ko su ta 3 maga? Pa 3 zvezde Orionovog pojasa. Šta su tragali za svetlošću? Gde će da se spusti? Šta kaže uopšte biblijska priča i uopšte cela priča? Ko su ljudi? Ljudi su materializovana grudva svetlosti koja se spušta na zemlju. Zato u srpskoj mitologiji kaže Bog Perun je imao vilu Rošću, sa njom je imao sina Dažboga i Taru. Blizance. Dažbog je sunce,
pinealna žlezda, koja ima ulogu, daš Bog ima, i Svarožić, znate, i to ima, to je više, materijalno. A daš Bog je taj koji ima dan-noć ulogu. Pinealna žlezda, epifiza, a pored njega tara koja ima funkciju fiziologije organizma. Hipofiza. Šta se radi sa tim suncem i sa tom svetlošću? Spušta se i pada na niže čakre. To vam je vitlejemska zvezda koja se spušta. Odnosno čovek koji iz svetlosti, iz duha, pada u materiju. Zato su oni magi. Jer ja ne bi bio pisac da ne proučavam reči, korenske reči. Ma znači besmrtni božanski duh. Gi na zemlji, u prahu. Magi, čarobnjaci, mađioničari. Mi smo zamađijani svi. Mi smo zaboravili kosmo. Mi smo svetlost. Naša duša je čista svetlost. Jel Vitlejem? Znate što znači Vitlejem? Kuća Ra sa nama ovde, sa Palilule, zdravo Aleksandre, zdravo Ana, zrno Ra, jel tako? Pekara, zrno Ra. Ra, svetlost. Svetlost koja se spustila u nas, materializowana svetlost. Vitlejem je kuća hleba u prevodu. Pećina ili sama materica. Šta imate u vinčanskoj civilizaciji? Imate onaj tronožac i jednu ovako posudu u kojoj se mlelo žito ili pravio hleb. Pa je to ista priča? Kako čovjek da se hrani? Kosmički. Jel treba da zna šta je? Svetlošću. Jel treba da zna ko je? To vam je ta priča. Sve isto. Zašto kažem ljudima da je u stvari proces buđenja civilizacije da mi ponovo naučimo da govorimo? Pa kaže Milan, čekaj, pa mi govorimo. Da, ali mi ne znamo šta govorimo. Ne znamo kako govorimo. Govorimo samo da bi pričali. Da li govorimo kroz emocije, osjećanja, osjećanja srca? Idem, nosim svuda knjigu Žig Velih Husena, umetnost mođenja, ljubivi, smeju mi se muškarci, kaže, ti će danas da nauči kako mi to da radimo. A sve žene kaže, ovo je udžbenik za muškarce, daj muškarcima da uče. Umetnost vođenja ljubavi nema nikakav veza sa seksom. Umetnost vođenja ljubavi kreće pogledom. Kreće rečima i na kraju dodirom. Samo umetnost vođenja ljubavi između muškarca i žena je bez dodira. Mi smo potrebni jedno drugom, znate zbog čega? Da rastemo. Da se razvijamo. Šta nas je ova zapadna civilizacija naučila? Seks, seks, seks i potpuna materializovanost jednog tela. Koliko si lep. Pa ja kažem muškarcima ako su zaboravili. Žene od nas ne traže da budemo lepi nego muškarci. Koliko smo lepi, ne fali ništa. Ali da budemo muškarci. Mi od žena tražimo da budu žene. Naši su znali kako se spajaju ta dva principa. Na ovim pločicama što sam vam rekao, pazite kako ide. Imate kao jednu vatru u krstu dole na početku. To vam je sazveđe Feniks. Jer pored njega, daću ti Leone pločicu da staviš na ovo, imate dve zmije. To vam je sazveđe Eridan. Tako ide na nebu. Iznad toga se nalazi krčak, sazveđe Vodolije. Mi smo ušli upravo u sazveđe Vodolije. Mi smo ušli u sazveđe Vodolije. To je zodijački znak gde se sunce kreće. Ovi su ispod njega. Iznad tog krčaga se nalazi jedan tronožac. Na toj slici se, na tom jednom se ne vidi najbolje, a na drugom se mnogo bolje vidi. To je Orion. Ako imate kartu sveta, kartu neba u glavi, vidjet ćete da bukvalno tako ide. Sa leve i desne strane nalazi se krava, a sa druge strane bik. Iznad dva čoveka koje leže, po njima gaze
bogovi koji su na konjima. Bogovi imaju krila. Iznad bika je bog Šamaš, samo sunce, označen sa orlom, a pored je bog Sin, koji u stvari mesec, i sa kokoškom je označen. Iza njih nalazi se, iznad muškog dela, nalazi se bog Enki, pored njega je muška glava, sa druge strane je boginja Ištar, sa plamenom i ženska glava. U sredini je bog Anu. Pokazalo je kosmičko stvaranje čoveka, a iza njih je uvek riba, kao sam bog Ea. Te pločice kažu da su iz 200. godine ove ere. To je nemoguće. Jer je to sumerska mitologija stara najmanje 3.500 godina. Kako se ona nalazi u miminacijom, nadam se arheolozi nekada da kažu. Šta je meni ovde najznačajnije? Prvo sazvežje. Feniks. Šta se kosmički dešava? To je ono što hoću da znate. Kosmički smo ušli u Vodoliju. Ispod Vodolije se nalazi sazvežje ribe i zato su glave svih u Lepenskom viru figura i u Vinčanskom. Ne neki vanzemaljci što historik čarne samo pomaje vanzemaljci. Ne, riba. Jer su znali da je sazvežje ribe duhovnost. Odakle ljudi dolaze? Slušajte dalje. U sazvežju ribe, u ustima sazvežju južne ribe, koja se nalazi ispod Krčaga, Vodolije, je zvezda, jedna od četiri kraljevske zvezde koja se zove Folmahauti, predstavljena je sa arhangelom Gabrielom koji je prekjuče bio, pre par dana, koji kaže Bog pobeđuje. Dragi moji, ušli smo u božansko vreme. Gde će šta da se dogodi? Ispod sazveđa toga, kaže vam je, Eridan i sazveđe Feniks. Vatra. Sve će nestati u vatri. I sve nestaje u vatri. Ali nema straha. Nećemo se mi spaliti. Zlo će da se spali. Svo zlo nestaje u vatri. U Feniksu. Šta je Feniks u srpskoj mitologiji? Žar ptica. Žar ptica. U svim ruskim bajkama uvek su tu Ivan i Jelena. Pogledajte, gde god je priča o žar ptici, uvek je neki princ Ivan i princeza Jelena. Najmlađi sin. Ivan, Jovan, u grčkom Ioannis. Da li znate da je Jonsko more Jon, za razliku od Apolona koji je kao figura, kao materija, Jon ili Jovan ili Ivan je energija sunca. A Jelena, pa šta radi Helena, šta radi naša boginja Serbona, Semiramida, Artemida? Pa uvek drži dva psa ili vuka pored sebe, jer je Sirius između malog i velikog psa u sazvežđima, ili mali i veliki vuk, ili je, vidite, drži Jelena za rogove. Odnosno, drži muškarca za rogove. Da muškarac ne ode. Jer, drage moje, sve ste rođene sa punom drugom čakrom i vi dajete energiju. Vi pojačavate 7 puta muškarcima energiju. A mi kada ulazimo i uzimamo od žene, postavimo muškarci pa nam rastu stomaci ovako, pa mislimo da smo, žena nas hrani. A u stvari ona nam daje energiju. A Serbona bila pameta pa kaže drži muškarca za rogove. Ne daj. Jer samo tako žena rađa. Ide u njenu četvrtu čakru srca. To vam je priča. Ali kako sam vam rekao na početku, ova je igra danas ugljenika. Ugljenika C12 i C7. Ovo je materijalna priča gde čovek, kada dođe u stanje duha,
ne počinje da govori istinu, on počinje da svetli. Zašto? Zato što se njegov atomi ugljenika u njegovom telu, a mi smo 99% na svetu ugljenika postoji u izotopu C12. Šta kaže Biblija i ostalo? To je broj zveri i broj čoveka. 666. 6 protona, 6 neutrona, 6 elektrona. Kada čovek počne da govori istinu, on otpušta 5 neutrona i pretvara se, prelazi u C7. Svetli. Blista. Dolazi do produhovljenosti. Međutim, na početku sam vam rekao da sve što se stvori na bazi zlatnog preseka, broja fi, broja pi, 3,14 koji u stvari predstavlja krug, 1,618 fi je u stvari spirala, kako ide, i broj e, 2,71. Sve što se to čita, čovjek ljudi osjećaju da je to on. Zato se ovde u ovoj knjizi muškarci osjećaju po neki put kao žensko, a žena kao muškarac. Jer osjeća celog sebe. To je materijalni nivo. Na duhovnom nivou, do čega sam došao, a evo prvi put pričam. Čitao sam stare knjige i kažu, i šta su najstarije građevine na svetu? Ne samo kao građevine, nego postoje arhetipovi kao piramida Rtanj ili piramida u Visokom ili piramida u Arilju. Piramide su najstariji objekti jer su po pravilu. Zašto i tajna društva uvek govore o piramidama? Pa zato što kažu da je čovek piramida. Na kosmičkom planu čovek je piramida. I mi dolazimo do jednog nivoa svesti čoveka, galaktičkog čoveka, čoveka zlatnog doba, gde on može da putuje kroz vreme i prostor. Jer shvatajući da je on kao piramida koja je u stalnom pokretu ogromne brzine, stvara sferu. I u svakom trenutku može da se nađe u bilo kom polju kosmosa i u bilo kom delu vremena. Da li shvatate zašto se svi plaše da se ne probudite? Da li shvatate moć svih vas? Da li shvatate da smo sada ovde okupljeni kao jezgro jednog atoma? Protoni, neutroni i konobri kao elektroni. Da li shvatate moć koju mi možemo da ponudi ovom svetu za buđenje. I zašto misiju radimo Leo, ja, Mira i svi oko? Jer jedino tako interakcijom možemo da dođemo do promena. Jedino tako možemo da probudimo vaša srca i da shvatite da postoji mikrokosmos, pa ispod mikrokosmosa je još mikrokosmos, ali iznad makrokosmosa je još makrokosmos. Ako je ova priča koju sam rekao, Aldebaran, u glavi bika, ovde u srcu. Znate šta je još? Feniks. Šta kaže moderna nauka? Pa moderna nauka kaže jednu stvar. Kada gledate kroz sazvežđe Feniks, vidite tamo udaljene galaksije, pa neka crna rupa, pa odatle dolaze zvezde. U poslednjih godinu, dve, 850 novih zvezda je rođeno. To nauka kaže. A šta su znali stari? Pa kaže, tamo je duša, odatle dolazi duša. Pa šta su zvezde? Duše, ljudi. Pa šta kaže naša mitologija? Čovek kada umre, ako nije odradio svoj posao, ide ka sazveđu blizanaca i ide ponovo u reinkarnaciju. Odnosno, Evanđelje po Mateju, gde ma znači besmrtni božanski duh, a te znači u krugu, stalnom, stalnom, stalnom krugu. Kaže hrišćanstvo nema reinkarnacije. Ma ne, nego neće da vam kaže. Vaskrsenje. Pa kad čovjek vaskrsava? Pa za života. Za života čovjek vaskrsava. A duše koja je završila svoj posao, gde ide? Pa kaže, ide ka sazveđu velikog medveda, odnosno ka centru galaksije, ka toj crnoj rupi tamo, ide ka Bogu. I nema više vraćanja. Crna rupa. Aha. Ovam u Feniksu crna rupa. Tamo crna rupa. Suda crna rupa.
Šta je crna rupa? Sfera koja se jako brzo vrti. I to je ono Mirina ona priča gde kaže da ja napokon kada shvatim ugljenik u sebi, da ga pretvorim iz C12 u C7, prelazim na viši nivo silicijuma, informacije. Svi čipovi su napravili silicijum. Kao crna rupa, ali crna rupa nije crna. To je čista svetlost, jel znate za to? To je najjača svetlost koja postoji u univerzumu. Namerno su ju krstili crna rupa. Čovek ima moć da dostigne spoznaju celog svemira. Mi idemo ka tome. Prvo i osnovno je da savladamo govor. Da naučimo da gledamo druge ljude. Što reče Mira, svakom ću kažem dobar dan. Šta mi je teško? Šta mi je teško da kažem dobar dan? Kaže Milana, 500 poruka dnevno odgovorim. Pa šta mi je teško? Odgovorim. Šta posle pogleda mogu da dam ljudima? Pa reč. Pa da dodirnem duši. Emocijama. Emocijama srca. Lečimo se. Saznajemo. Pulsiramo. Zato moraju muškarci i žene da postaju ono što jesu. Muškarac, muškarac, žena, žena. Da čovjek shvati da u sebi nosi muško-ženski princip. I muškarac i žena taj princip ima. Razumevanje sebe kao božanskog bića, bogočovečanstva. A to ne ide nikakvim učenjem, već sećanjem. Sva ovo naša predavanja nije da vas nešto naučim, nego da vaša osjećanja se probude, šta sam rekao, da vas rastavim na misli i osjećanje gde ćete se vratiti u detinjstvo čovečanstva. Gde ćete shvatiti koliko ste jaki. Gde ćete shvatiti da ste svetlost. Rekli smo, ne naplaćujemo naše predavanja, jer reč ne može da se naplati, mora da se prenese. Vi ste sada u ovom polju, kad budete izašli odavde, ja sam siguran da ćete vibrirati drugačije. Ja sam siguran da ćete od ovoga što je Mira ispričala, što sam ja ispričao, uhvatiti neke deliće koji su vama važni i jasni. Znanje je ogromno. Jako je teško preneti ga, ali reč po reč pakujemo i stvaramo. Mi smo završili sa političkim sistemom. Mi pravimo domaćinski sistem, da se zna ko je gazda, ko je domaćin, ko je čovek, ko je od reči. Partijsko-parazitski sistem se završava. I ako neki ne vide i kaže ne, to će da traje, izvinite, ja ga vidim. Ja vidim da ljudi već prave komune, zadruge, udruženja, spajaju se, vraćaju se zemlji. Zašto se vraćaju zemlji? Zato što imaju poriv da se vrate majci. Kada sam pre 10 godina rekao da će Srbi da se vrate masovno, smejali su mi se, sad će reći da se vraćaju zbog ekonomije rata. Ne, nije tačno, ljudi, vraćaju se zbog kosmosa. Mi smo zvezde i zvezde kroz nas govore. Ako razumemo kako se zvezde ponašaju, onda imamo ovde jednog doktora, profesora koji je napisalo svetsko ime, koje i Kinezima predaje. Pozicioniranje. Kako da se pozicioniramo kao narod, kao rod u ovom društvu? Tako što znamo da smo kosmičko seme. Zato što znamo da je silicijum najviše ovde kod nas. A mi smo produkt čega? Istina. Zemlje i neba. Svetlost i zemlje, odakle smo? Zemlja, odatle sam nastao. Pa to i Biblija kaže. Prašina, duh, svetlost. Svetlost dolazi iz Feniksa. Duše se rađaju. Pa dođe dete pa kaže, Sveti Sava na nebu radi ovo. Pa tata, pa mama, birao sam te ovako, pa ono, pa kaže, dete izmišlja. Kako dete izmišlja? Prošli put, da li je gospođa ovde koja mi je rekla, moje unuče šetam Beogradom, prošli put to sam ovde bio. I,
a evo i Jana i njeno dete. Ali prošli put ovde kad sam bio nakon predavanja, zato kažem, nisam ja došao do vas učim, nego vi mene. Svako dođe pa mi kaže neku istoriju. Kaže, baka, šetam unuče i moj unuče meni priča da je živeo u doba despota Stefana Lazarevića. Kaže, bako, ovde je bilo ovo, bako, ovde je bilo ovo, bako, bilo... Pa to dete može da izmisli to. Ono se seća šta je bilo pre 600. godine. A Adela nije ovde. Mi smo računali s pomoć brojeva, datuma, to je moja kuma Jeca, koju vam predlažem, znači s pomoć datuma rođenja zna se sve o vama. Mi možemo da izračunamo prethodne živote, mi možemo da izračunamo cikluse. Kako se iste duše rađaju u istim ciklusima. Šta se dešava, kuda ide, to vam je duhovna nauka. To nije naučna duhovnost. Jer naučna duhovnost će napiše knjige iz koje ćete učiti. Ne, duhovna nauka će kaže probaj jabuku pa mi kaži kakva je. A ne da ti ja učim kakva je. Setite se pa mi recite. Bogo čovečanstvo nikoga ništa ne uči. Bogo čovečanstvo podsjeća ljude na njihovo božansko poreklo. A na njima je da ispričaju svoju priču.